Tvoje telo me ubija, nije to od viskija. Ovaj mozak mi stom diraš, ne, nije to od viskija. I poslije mi našli ću vam pokažem kako da povećate FPS u Minecraftu za 1.89 verziju. Dakle, ja sam snimio klip Hannibali modovi za 1.70 verziju i mislim da vam je poprilično pomoglo. Ko nije pogledao, neka pogleda taj klip obavezno i neka ubaci modove i neka uradi sve isto kao ja. I stvarno će vam biti odličan FPS i bit će vam dosta više smooth. Tako da sam odlučio da napravim i za 1.89 verziju. Dakle, dva klijenta koje ću ja da vam pokažem su Lunar i PvP Launch klijent. Znači, izašla je beta 1.89 verzija za Lunar klijent, a imate i PvP Launch 1.8 verziju, imate i 1.7. Iskreno, 1.7 nisam probao, znači samo 1.8 i po meni je poprilično smooth i stvarno je odlično. Nikada nisam koristio za 1.89 verziju neke modove da bi mi ubrzali FPS, pošto to meni nije potrebno, znači uvek sam koristio Labby mod ili Bedline client ili eto PvP launch koji koristim već nekoliko dana. Tako da prvo ću da pokrenem Lunar client. Po meni Lunar client je malo brži, znači samo malo brži od PvP launch, ali nema neke prevelike razlike. Znači, izaberete 1.89 u podešavanjima i idete Home i Launch Client. Doduše, kažem, samo beta je ovo i uskoro će da ugase pa će skroz da releaseju za par dana. Tako da, da znate da ako vam ne bude radilo, da je zbog toga. Ali kao što rekao po meni, definitivno najbrži client za 1.89 verziju, pored PvP Launcha. Znači, Bedline client skroz eliminišete, znači on uopšte nije za boost, uopšte nije smooth, znači totalno nije smooth i nemojte uopšte da pokušavate da ga nameštate, tako da nema tu što da vam ja pričam. Ovde sam ja već sve podesio za mene, dakle imate right shift, vidite kako su oni to predobro uradili i za 1.89, ovo verujem da znate svi, tako da ne da mi se stvarno da vam pokazujem. Kako, bravo. Uglavnom vidite ovde koordinate, idete jednostavno options i izaberete. Ovde iz nekog razloga ne pokazuje, pa da, ne pokazuje što nisam upalio, bravo, vrati. Da sam retardiran. I evo ovo x, y, sad je odlično, sad su odlične koordinate. Uglavnom, meni je klijent prejak. I baš je smooth, šešće je smooth. Ovde sam ja dodao, ubacio sam crosshair, pošto mi za ovu teksturu ne odgovara default. I ništa posebno, dodao sam FPS i sprint, toggle sprint, to je to. Odigrat ćemo jednu partiju na Lunar clientu, a jednu na PvP launchu. I pogledajte, meni je već na 1200 FPS-a, znači i jako je smooth, znači baš ono, nije realno koliko je brzo. Tako da ono, dve partije ću odigrati, mislim jednu na Lunaru, jednu na PvP Launchu. Doduše želim više da igram na PvP Launchu, zato što su oni meni dali cape-ove. Znači pitali ste me, nekoliko vas sam pitala odakle ti taj cape, kako ja dozim taj cape. Jednostavno morat ćete igrati na PvP Launchu kako bi koristili cape koji ću vam ja pokazati. Tačnije, koristio sam ga bio prošla možda dva klipa. Onaj neki crveni vatreni cape, znači predobar je. Okej, ajmo odigrati jedan game. Doduše ovdje ne pokazuje nešto FPS, ali stvarno, kažem vam, FPS razbija. Tako da, fino ću odigrati partijicu sa ovim i sa običnim, okej. Evo, polako. Idemo na onog tamo. Prvo nam uslušim. Nije mi radilo. Pao sam, kao što možete primetiti. Tako da svaka meni čast.
Ćao. Tu si prso. Ići ću na ovog žutog, pošto mi je srušio krevet magarac. Daćeš ti meni taj gold. Neću ja rizikovati. Idem tako. Sad sam u sranju, ja žešćem ona. Ona je već. Skupit ću to i idem na njega. Skoči ti slobodno. Idemo vamo ovim putem alternativnim. Ćao. Ok. Idemo ponovo. On sad nije ni pregradio krevet, tako da ću ja njemu fino da srušim sad. Pa će moći da se nosi on malo. Ima mi finih 4 diamonda, tako da preako. Oh! Wow! Ovdje sam imao malo više sreće. Rušimo, gameplay i napadaj ga. Ćao! Solo upgrades. To je to. Idem dalje. Ne znam da sam primetio, počeo sam da speed bridge-am. I još uvijek nisam savladao skroz, pošto padam kao retard. Mislim, dešava se ono, ali padam nekako češće, tako da jebi ga. Ja sad ako roknem, to je to. U nekim momentima baš rizikujem, a ne želim da rizikujem. Zeleni, njegov krevet je tamo. Ne da neću, ja speed bridge-a, nego neću. Nema šanse ovdje. Okej. Ali imam nekog, nemam. Okej. Zeleno će da ode krevet. Što je super. Ćao. Svima je srušen krevet. Okej. Da nam je tamo lik. 3 jep za svaki slučaj. Oh. Wow. Ne, ima jump. Ćao. Ok. Idemo sada na... na ovaj PvP launch. PvP launch launcher. Inače, tako sam digao sistem ponovo, tako da nemam nikakve igrice drugih. Znam da vas ne zanima, ali eto. Uglavnom ovdje izabrati 1.8.9. I to vam je to. Pre svega da vam pokažem cape-ove, pošto vas zanimaju cape-ovi. Ja snimam, okej. Ovdje morate pričekati da vam malo učita. Neki su mi se žalili da im ne radi to. Morate pričekati. Evo ga cape koji ja imam. Naruto neki, nemam pojma. I imam dva YouTube cape-a. Ja sam se bukvalno javio Ovneru. Rekao mi je da moram da imam 5000 subscribera i 2000 pregleda. I zbog toga mi je on ovo otključao. Tako da hvala vama zbog toga, da nema vas ne bi ovoga bilo. Tako da uskoro tekstura za vas izlazi. Samo polako, strpite se još malo. Okej. Prvo ću ostaviti teksturu, ovu koju sam da sad koristio. Ova ovdje je bedvaš tekstura. Tako. Ovo. Kao što rekoh, više smo od Lunara, ali eto imate i ovaj plant, tako da, ono, vidite kako cape izgleda fina. Right shift također i ovdje radi, i tu menjate i dodajete šta god hoćete. Snađit ćete se, niste glupi, mislim. Crosshair, hoću da uključim crosshair. Size, ovdje smanjim na 8. Mislim da je ovo solidno. Ajde. Bedwars. Kao što vidite, malo pre mi je skočio FPS na Lunaru na 1200, a ovdje, može li 1000? Može. Malo, kažem, više boosta. Znači na Lunaru može, kada gledam ovako, pa gore, pa F1, možda dogore 2000 FPS, a ovaj dogore oko 1500, 1600. Tako da, nije ono,
nije previše, kažem, smuti, mislim da će vam biti okej i na jednom i na drugom klijentu. Nekima, kao što rekoh, na ovom ovde, PP Lounge-u, nije kako treba, ne znam iz kog razloga. Znači, Zanehu, na primjer, boostamo skoro isto do 1000 FPS-a, dok Clan mi jedva ima 100 FPS-a. Ja sad ne znam ono što po dešavanjima ne valja, ali stvarno ovo je boost client, znači treba da vam boosta FPS i da vam bude smooth. Jednostavno, to je to. Ok, ponovo sam isto imao pi. Ali kad vidim ove pingove, znači vidi ovaj 22 ima ping, hoću da umrem, znači ne mogu da gradim kako treba ni ništa. Kad tamo ne bi bilo nikog, znači ono je bilo prejako. Kad odem s malo blokova, čoveče. Tačno, nisam pregradio krevet, imao bi dovoljno, ja mislim. Ovo je zajedno. Niko meni ne dolazi. Idem zelenom srušiti skroz. Mislim da ću uspeti. Okej. Okay. Nema šanse. Ima šanse, ima Iron Sword, kreten. I sve jedno samo... Dobre. Oh. Wow. Okej. Okay. Nisam loš, nisam loš. Ajde, da ja sad ne znam koliko je ovo meni pametno da ja radim. Ja se popio dovoljno, jesam i previše. Mislim i ne vidi, tako da. Neću ja speed bridge-om ovde, pošto sam pička. Ne ide mi matematika, ne računa, ide mi matematika, položio sam je, ćao. Jebem ti. Položio sam matematiku, napokon jebem ti ocjeno. Još uvijek ne vjerujem, sam bolesnik. Imam sharpness, daćeš mi toolove i idem fino na ovog ovdje. Znači ljudi, meni da je ping ovdje kao na EU, ja ne znam. Poljubio vas tamo gdje ne treba. Ok. Ovog da ubijem i ostane nas još malkici. On će srušiti ovom ping liku. Verovatno će vam srušiti. Trebalo bi. Ovah. Ti si pa dole, ja ću da gap plan. Nisam treba skočim. Nisam treba skočim, nisam treba skočim. Rekao sam nisam treba skočim, ja sam ponovo skočio. Ok. Neću. Ti će onda skoči. Pacijenik. Mislim što pacijenik, ja bi skočio isto. Kog šiša. Ne, nisi trebao ovako odradim. Omega. Što sam ga rašao ovoliko javiti? Ko će prvi srušiti kome kreve da vidim? Ko će prvi, ko će prvi? Da. Psi će se ubije, ja mislim. Neće. Nije se ubio. Mislim da će da me ubije. Doduše, ja samo to vam pokažem neki pjes ovdje, tako da opušteno. 22 pinga, jebem ti oca. Još je lik full diamond, onako. I to ja mislim enchantovan. Mislim, dolazi po mene. Da, da, da. Dolazi on po mene, brate moj. Ne.
Može ništa. Nema pičke. Nebitno. Čisto vidite ovaj pijas, tako da ljudi, ja sam vas to uživali. Ako ste ostavite like, share, subscribe, ako imate neke pitanje, postavite obavezno u komentarima da bi vam odgovorio i pomogao. I vidimo u sljedećem klipu.